Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je ikonopisac Bojan Miljković. Bojane, dobroveče i dobrodošli u Agape. Svako dobro, bolje se našli. Bojane, ljudi sa najvišeg mesta kada su slikarski autoriteti u pitanju dolaze pohvale na račun vašeg rada, posebno na račun vaše originalnosti, pa što da ne kažemo da Nikola Kusovac za vas kaže da ste, barem po originalnosti, sigurno najznačajniji srpski ikonopisac, vaši radovi se nalaze širom sveta, po pravoslavnim bogomoljama, ljudi koji su proglašeni za takođe vrhunske u svom umetničkom zanatu, evo kada barem o filmu govorimo i o reditelju Nikiti Mihalkovu koji takođe poseduje jednu vašu ikonu. Ono što vas nekako na jedan jasan način postavlja na drugačije mesto u odnosu na druge autore kada je ikonopis u pitanju, jeste ta originalnost. Pa ja bih voleo tako da otvorimo razgovor, da čujemo od vas mišljenje gde je izvorište originalnosti. Široka tema. Pa pre svega, dragi Aleksandri, ja nikad nisam ni pomišljao da ću da se bavim ikonopisom. Ma koliko to može da zvuči smešno gledaocima, kako sad to, ja sam od uvek maštao da slikam, ali sad će izgledati kao priča od Kulina Bana, ali ja sam slikarstvo učio kod Miće Đokića. To je jedan slikar iz Kruševca, rodom iz Kruševca, živi u radiju u Kraljevu, tu se upokojio, imao je taj peh da mu je sve pred smrti izgorilo, ceo atelje i cela kuća, šta ćemo. Ali zanimljivo je to, tokom 4 godine rada, bukvalno smo po starinski, kao majstori šegrt. Pa nije samo bilo vezano za štafela i idem ja na štafela, ne. Nego ako treba se neko ugosti da se prenese šporet, ide leto da se donesu drva, idem po novine, tako. Bukvalno sve, ali to je takva dušica od čoveka da je to neverovatno. Ali ono što je njemu više bilo stalo od svega, a ja sam mladi zelen, koliko sam mogao da imam, 21, 22, završio vojsku, došao i tako. On je svaki dan uzimao prolog i kaže, Bojančo, tako me zvao, ajde malo da vidimo šta je za današnji dan. Šta kažu prolog u Sveti Vladika Nikole. Sad, budući da sam ja završio osnovnu školu u ondašnjoj Jugoslaviji, kao i sva deca, nisam ja bio načisto sa Bogom. Tek je došlo kasnije. I rekao, što me davi ovoliko, ajde da pričam o drugim stvarima, teorija forme, pa on je bio moja akademija, on imao svoju privatnu biblioteku koja je bila sjajna. Ja čak sam kod takvih slikara te generacije, on je završio kod Nedeljka Gvozdenovića, oni su kupovali, danas je to malo ređe da se nađe i ređe se štampa, to je jako, jako bolje nego internet. Na internetu imate sve, ali te monografije starih majstora, bukvalno su studenti po Beogradu štedili ili su odvajali te bonove, evo ti bonovi za hranu, samo da bi kupili te knjige. To su sjajni, radi. Muzeji sveti. Tako, uglavnom, kroz priču sam ja kod njega sve to naučio, ali njemu je stalo da mene privede hrišćanstvo. Ali to je tako radio na suptilan način. Tek posle sam ja shvatio što je rekao, ajde malo da čačkamo oko ikone. Tehnološki sve, ali kod njega sam dobio prvi put želju, nagon da uradim svoju autorsku. E, a odakle je to? Odgovor na to pitanje ne znam. Uglavnom, tek eto, jednostavno sam je uradio. Sećam se, bila je Bogorodica koja sedi na polju i drži malog spasitelja u krilu i tako, eto.
malo smeli pokušaj za ono vreme. I to je bilo to. A što se tiče mog Mića, sad pravi malu digresiju, imat ćete vi pitanje još ovako, ali kakav je to čovjek bio? To je danas retkost. Ja sam njemu bio treći đak koji je on tako pomogao, ali to nije kao danas. Te škole su se nekako nagomilale. I ima i suviše toga, vjerojatno i pitanje novca, to sad dalje, malo to je škakljiva tema, i što više đaka. I nemoguće da svi završi, ima dosta prekobrojnih. Dobiju diplome, a posle je problem naći posao. To je jako škakljiva tema. Ali Mića Đokić, pamti ga celo Kraljevo i ceo Srez, koliko je to bio dobar čovjek. On, znate, dragi Aleksandre, nikada nije tražio ništa od mene. To je takva hrišćanska duša bila. Samo dođi, donesi da pričamo malo mi kroz razgovor. Dajde da analiziramo ovu sliku. Vidi što radi Đoto, gledaj gde stoji ovde. Vidimo mrtvu prirodu ovde. Si znao da im one poneki put čačka oko toga. Ajde vidimo malo ovde. Vidi vijara, vidi tu lazi kasnije. Tako, neverovatan je. Ali kakva je priroda bila? On me dotukao je pred smrt. Kada se, sad treba da pričam o ikonama i o stvaralaštvu, ali moram jer on je bio tako... Ko tu nije suzu pustio tada, ja ne znam, taj stvarno ne može da bude čovjek. Desio se taj peh, stvarno, izgorela mu je kuća, on je bio šećeraš i tako, bio je bolestan. Atelje, svi radovi tu što su se zatekli, a nisu bili u privatnoj kolekciji, lan. U muzeju lan je i onako plemenita biljka, ali bilo šta, jedna šibica, sve ode. I njemu je to izgorelo, on je dobio opekotine, morali su da mu amputiraju jedan deo stopala i tako, i ovaj... A sam je bio onako vedar, kao dete. Ali meni srcu drag. Ja dođem da ga obiđem i sad mi bilo i krivo što se mi dolazi, jer mi je tako... Šta se desilo? Odlazim da ga posetim i vidim, a on je imao tako, baš apropo te biblioteke, u Kraljevačkoj biblioteci, ne znam da li sada ima, sve što nije imalo tamo, moglo se nađe kod njega. To sam hteo da kažem. Fantastično. Tako da mi je... I trebalo mi je... Nekom sam nešto objašnjavao oko jedne bogorodice i trebala mi je za prikaz iz jedne knjige, ali on ima često, izvinjavam se, mušterije pa je kopirao. On se nikad nije osmelio da uradi nešto koje ja, jer jednostavno smatrao taka duša, ja sam mali čovjek, neću moći ništa da prevazićem, ali nije branio meni. To su ljudi staroga kova, ne znam da li oni koji gledaju emisiju mogu to da shvate, a takvi ljudi su nam tako potrebni. Domaćini, domaćinska Srbija, a u kakvom zlom vremenu živimo, to je sad već, o tome nećemo. I ja sam morao da mu vratim, nije bilo krivo, on mi stalno pozemljivo, ma koliko hoćeš, samo, Bojančo, treba mi sad, jel ti nije žao? Dobro, rekao, ajde. Nije hitno. Samo da iskopiram, vraćam ti. Zamislite njegova. I desi se peh, završi on u bolnici, vatrogasci, šta su mogli, sve je otišlo, znači, to nije moglo to da se spase. I naravno izgori i to što mi je pozajmio. I ja dolazim, naravno, vraćam se u bolnicu, on sedi na krevetu kao detence, smejulji se onako. Kaže, Bojančo, ode presveta. Izvini. I bukvalno ne mogu sad dočekati da izađem iz lice. Rekao, molim? Izvinjava mi se. Da, što je izgorela. Neverovatan. Pa rekao, će neko ovom čoveku da objasni, a vam Mić ostao si bez doma. Da. Takva je to duša bila. Ako hoće neko da veruje, neka veruje, ali taj razgovor pamtit ću. To su zadnji susreti, već posle toga bio je... Pa uvek susreti sa tako značajnim, divnim, plemenitim ljudima ostavi otisak i na našoj duši. Pogotovo, valjda, mi posebno na Balkanu smo osetljivi na to da kada osetimo da niko ne traži korist od nas. Jedna od ličnosti koja se našla na vašem životnom putu i koja mislim da je sa druge strane pomogla i otvorila na mnoga vrata, jeste upravo pomenuti gospodin Nikola Kusovac, koji takođe bez ikakvog interesa je samo želeo da mnogi ljudi upoznaju vašu umetnost. I ako mi dozvolite, ja bi iz kataloga pročitao jedan deo koji je napisao Nikola Kusovac, a pomoće mi da vam postavim sledeće pitanje. Kaže... Pošto očigledno ikonopis za Bojana Miljkovića nije tek lagodno stvaralačko poigravanje koje se oslanja na elemente gole veštine i rutine, na izvežbanu ruku koja bez pitanja sledi naloge oka, nehajući za potrebe duha, on radi sporo i pipavo. Poslu pristupa više vođen nagonom
nego unapred svesno odabranim i postavljenim ciljem, da bi potom, razrađujući i dorađujući svaki detalj putem crteža, studija i skica, strpljivo gradio čudesni i samo besporočnoj ličnosti pristupačan svet pravoslavne ikone, koja spaja ono što je u životu nespojivo, oslobađajući se na taj način da od svih ovozemaljskih stega i zakona. Zbog toga, razume se, njegov opus nije mogao da bude, niti jeste, preterano obiman, ali je zato do te mere osoben i originalan da mu u našem savremenom crkvenom slikarstvu naprosto nema premca. Iz ovog dela pasaža koji sam pročitao nameću se mnoga pitanja, ali mene zanima to, ako vam je već Mića dao prve lekcije o slikarstvu, a kažete da oko ikonopisa tu niste sarađivali. Kako izgleda to kada jedan mladi čovek ulazi u jednu potpuno novu sferu za njega, nema učitelja ili, kako kaže vladika Njegoš, da bez nadziratelja osvajate jednu novu umetnost? Možda se nismo razumeli, ja sam zanat ispekao, Mića je slikao ikone. Aha. Ali nije meni savjetovao da ja probam autorsku. Da, da, da. To mi se radi, ja sam zanat ispekao kod njega u ateljevu. Ne, i Nikola ovde na jednom mestu vas nazvao autodidaktom, samoukom. Da, zato što u tom smislu, kako bih rekao, Mića nema udela u mom komponovanju. Da, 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 da. A ja nisam hteo jednostavno da budem, kako bih rekao, ja više volim da slušam Štiglića nego Papagaja. Papagaj nema svoju pesmu. I, nažalost, ima u tom tekstu isto kod Nikole Kusovca taj osvrt na to gomilanje. Mm-hmm. Ikonopisac u Srbiji, po znacima navoda, sve da se vrti oko novaca. Mm-hmm. Pa čekajte, ljudi, ako odemo bilo gde u svetu, ali se zvučat ću banalno, pa jedan ježen de la Croa, ako uđemo u Louvre, jel? Na šta bi to ličilo kad bi Francuzi sad rekli, ja sam slikar, kako, pa je, evo, Ja sam naslikao ovo isto. Znači, mora svaka ptica da ima svoju pesmu, ja to hoću da kažem. Tu smo malo onako, koje je bilo pitanje, ja sam se malo sad Pa oko tog samoukog, dakle, da ste sami ulazili i osvajali tu veštinu ikonopisa. Jeste, ali mnogo mi je pomogao Đakon Radoš. Jer je on, od Miće sam, znači, prvo spoznao da jeste istina, da ima Boga i da Sin Boži jeste jedan i jedini. A onda me je Radoš upoznao sa blaženo počivšim Gerasimom, arhimandritom Žičkim. E, to je, ljudi, bukvalno čovek sve je znao. Jer njega je Dosite, koga ni normalno nisam mogao da upoznam, savjetovo, jako je hteo da se škole, kaže, ne, bio je prozorljiv. Ti ćeš ostati ovde, došli si u ženski manastir i to je tako. Je bio arhimandrit, ali zato on je čitao, znao sve, bio veliki molitvenik. Tako da je bio, znači, šta god čovjek da ga pita, on ima odgovor. A znao je po nas 40, recimo, ako ne i više duša, da ispoveda i da nosi taj kamen. To je samo on mogao da zna i šta je poneo sa sobom u grob, koga je ispovedao. To je stvarno teško. Teško, Boga mi. Tako da sam tu tako, tražeći nešto, malo po malo, onda su počela žitija. Malo psaltir, malo mic po mic, mic po mic. I ja, u stvari, ikonopis nisam toliko učio što se tiče zanatskog dela, nego uzori su mi, u stvari, sveto predanje, svi sveti starci, sveti ljudi. Ja ne znam, recimo, istoriju ruske pravoslavne crkve, grčke, tako, ali kroz svete znam, a istoriju svoje crkve znam. To je, znači, bez žitija ja ne mogu da slikam. Meni se tu otvara, Aleksandar, inspiracija. Možeš li da mi naslikaš? Dobro, ali moram prvo da počitam žitije. E, onda mi se tu otvori, nikad ne znam unapred šta će da ispadne. I onda se ja zaprepastim ponekad. Imam prijatelja, kaže, pa dobro, ti si, bre, dokon čovek. Kako dokon čovek? Pa kaže, kad god prođem leti, zevaš tamo, šta si ono stavio na belo, a da štetina tamo i sediš na terasi, prođem u prodavnicu 2-3 sata, kaže, pa rekao,
ti ne znaš šta se meni mota po glavi, to je paradoks kod ikonika, u ostalom i kod slikarstva, samo što je ovde se, ovde druga priča, ovde se čovek obraća i Bogu i čoveku, pošto govorimo o Bogu čoveku, jel? A kod ove svetovne, nazovimo svetovne umetnosti, komuniciramo vi i ja, to jest upućujemo misli i osjećanja kroz vreme. To je neki novi jezik, slovesna bića, pričamo, jel? A to je drugačiji jezik, to je čovek izmislio tako. Boga slova rodila jesi, pa ajde. Tako da on ne zna šta se događa, to šta ja vrtim dok ne krenem, to u glavi mi je, sad ide kobalt crvena, ovaj kobalt, čuj mene, kadmijum crvena, kobalt plava i tako. Misle to ja sad uzmem, pa eto tako, samo uzmi i maži. Nije, i u tom smislu mi treba žiti, da doživim, jako znam o kome se radi, ja opet moram da pročitam i onda dođe inspiracija. Jako mi je to važno. Da, jako, jako mi je važno. Da, to se primećuje po vašim ikonama da ste iščitavali i žitije i da ste čitali i svetotačku literaturu, naravno, podrazumeva se Evanđelje. Ali da ne zaobiđemo ovaj detalj o kome Nikola govori, gde kaže da tu veštinu koju ruka nosi i oko vidi, vi nekako ipak stavljate u stranu da bi duh isplivao i dali mu preimućstvo. Da li je tačno da tim pristupom se onda i sporije realizuje umetničko delo? Jeste. Pa to je upravo to. Jer deluje da sam stvarno len. Pa da, to može da traje danima. U tom smislu, len, kako bih vam rekao, zavisi od senzibiliteta. Ona sazreva lagano. Ja mogu da je naslikam za 3-4 dana ili tehnološki ako je malo zahtevnija duže. Eto, ja volim kad mi neko dođe i kaže, možeš, idemo na svadbu, ti bi to odvoza. Za koliko? Pa za 20 dana. A šta ti treba? To i to. Kad te molim, znači ne. E, to sazrevanje, to je sporo, to ide. To je ta nit. Kad se meni dogodi ta situacija da znam, vidim kompoziciju, gledajući tu belinu, Boga pita, ja ne znam odakle mi dolaze te ideje. Naprosto, šta god da kažem, zvučeću prepotentno i onda bolje da se ogradim unapred, ali ja stvarno ne znam odakle mi dolaze te ideje kad se stvori ta kompozicija u glavi. I zato on kaže, pa treba da sazri, kao što vino ne može, jel, ili bilo šta. Pa i u svemu, ma čime da se čovek bavi, da li je to nauka ili ne znam šta, on je jednostavno usresređen neko vreme na određenu problematiku, rešenje se ne javlja odmah, je li tako? Kao i kod umetnika. Pa sećam se jednom da ste mi pričali kako na neobičnim mestima vam prosto blesne neki odgovor. Jeste. To je neverovatno. I to ne mogu da objasnim. Pošto ste zaljubljenik u ribolov, je li tako? Odlazite često... Pa nisam bio u zadnjih par godina, ali jeste. Ibar, da kažemo da ste iz Kraljeva, da, ne znam da sam rekao na početku. Jeste, pa volim, da to mi je... Pa, ali ovi ljudi koji me znaju, oni u stvari ne znaju čime se ja bavim, ja tako kad me vide, onako, pa znate kakav sam, ja sam dronjev, kao kekec, onako, imam one stare kombinirke od Teksasa, neka košulja, nemam pojma, i slamnati šešir koji namerno nakvasim da mi što... I raširim ga baš kao kekec da mi štiti glavu od sunca. I eto, volim da idem u... Pa tako i Mikala si išao u ribarenje isto. A ne, on je veliki, ja sam. Pa veliki, ali tako išao, pocepanog tura. A dobro, tu smo možda slični, ali ne. On je veliki, Mika je veliki. Pa da, pa čitao sam baš od Aleksandra Ninković-Stašića. Stvarno, on je baš alas. To je drugo, meni je ovo hobi, ja tako volim. Da, ali to sam pomenuo zbog toga što ste mi pričali da, ne znam, u toku pecanja, da u neki obris u reci vam se učini i da vam rešenje. Jeste, jedan put sam napravio, nisam stigao da se pričestim u hramu Svetog Save u Kraljevu. Tad nije još bio urađen pod i čudno je kako je svetlo spadala, a onaj što je radio sa onom perdaškom dole, šta je već, onaj malter. I ja odem kod Olgice u sred liturgije, rekao, valjda će da oprosti Bog. Vidao sam glavu svetog apostola Pavla, koji mi je trebao kasnije, ispostavilo se, ne u tom trenutku. Ali ta senka, kako je padala na tu šaru, koja je pod, samo malte nanešeno je to i sad je to sređeno, ali tada nije bilo. Rekao, daj mi odmah neku olovku. Koju ćeš, neku običnu? Pa ova ti, daj mi Olgice, kad te molim, pusti te sveće, pusti tamjan, molim te, evo ti,
ja brže stanem i sad, Bože prosti, iza onog stupa i odmah na te konture napravim i brže kući da ih, dok su još sveže na tom ovolickom papiru, da prenesem na, na veće. I tako sam ja zbrisao sa liturgije, morao sam da žrtvam jedno pričešće, grešna mi duša, ali ne znam kad će da, da neđe da se javi. Nadam se da neće u toku ovog intervjua, to ne bi, ne bi valjalo, ali... Pa dobro, imamo papir i olovku. Morali bi da prhinemo za to. Pa, ali dobro, ne znam nikad, ne znam. Jednom ste mi rekli da li na asfaltu isto da vam se učini nešto i da... Može li na zidu tako tamo neka šara, nešto što me ne asocira na neki... Vidio sam u Žič, recimo, to je za jednu ikonu, isto, isto mi je tako na jednom zidu. Kako je sunce bljeskalo, pa sam vidio ruku koja ima sedam prstiju. I tako se poklopila ta simbolika da to je nevjerojatno sedma vrata Žiče, ali sve. I baš dole ispod gde su konaci, a sestrice su divne, znači nikad niko nikog ne uznimirava, stvarno su sjajne. Žiče je stvarno posebna priča, to je... Slobodno ispričajte o Žiči, zato što već nekoliko puta je pominjate šta Žiča za vas znači. Pa zato što ljudi živimo u nekim vrlo zlim i smutnim vremenima i nikako čovjeku ne može da se objasni kolika je svetinja Žiča. I stalno čak i moji sugrađani nažalost zaboravljaju da Žiča nije u blizini Kraljeva, nego je Varoš Kraljevo nadomak Žiče. Pa u starim topografskim mapama se u stvari ne pominje Žiča kao mesto. Posle su se ljudi doseljavali. Svaki rat izbjeglice, od prvog rata pa na ovamo, na neki način, ne znam kako, kojim promislom dolaze tu i onda ostaju u Kraljevu, stope se sa starosedljivcima, poprime svoje i onda Kraljevo tako veštački ima taj broj stanovnika koji ima, ali ona Varoš kao Varoš nikad nije imala tendenciju da se širi. To je nekad bilo u Srbiji, sećam se, čitao sam Milanovac, recimo. Na primjer, tako. Kragujevac je sad, recimo, širok, veliki. Ali Kraljevo ne, ona je samo na mapi tu. Da li se razumem? Rudo polje. Zora Rudi, jel? Pa se posto sve sad izgradilo. Možete misliti kako je bilo to. Znači Rudi, crveno, tako lepo. Ovaj, a Žiča... Ah, Žiča je za mene nešto, nešto posebno. Volim da dođem u portu, da sednem i crtam, ali znate kako turisti, stranci, oni kad navale, pa to je... Can I shoot? May I shoot? I tamo, mislim da sam se sklonio, ali nema meni ništa slađe sestrice kad naiđu, tako je, Fotina pogotovo, pa se pozdravimo, Teodora, Nektarija. I ja meni sad, a šta da radim? I moje skromno znanje engleskog koje je baš onako bez veze. Ako mu kažem ne, nemoj da mi smetaš, pa od ovih previranja na Balkanu, šta, kako su nas ovaj... onako... Ocrnili. Ocrnili u štampi i sad ako mu kažem nešto, nemoj da mi... Šta će da misle o nama Srbima? Kažem, može, ali od posla, od tog mog posla i rada u miru i tišini nema ništa. Ali Žiča, Žiča je sjajna. Žiča je sjajna i šta sam... Da, preskočio sam. Znači, promenili su starosedioci, su ostali pri tome, ali se zaboravilo. I sad, recimo, ako imate autobus koji ide... u pravcu Žiče, to stoji tamo kod šofera, Kraljevo Žiča, jel? Ali Žiča topografski su ovi doseljenici nazvali taj deo Žiča. Tako da stoji ta priča Žiča kao Žitča, Žiža, kao na svetlosti, koja je vezana za tu legendu koja se ispostavlja, naravno, ipak i nije legenda. Sveti Sava, kako je rastumačio, jel? I Sveti Stav Prvomenčani kaže, ajde. I to je stvarno jedan od naših manastira koji mi nemamo najznačajniji u stvari manastir od njega. Žiče je arhijepiskopija i to pravo ne može da je se oduzme. Ali nemamo manastir koji je tako siromašan, toliko postradao. To je manastir koji je meni na doma kući u stvari je simbol naše državnosti. Tu nam počinje sve. Mi smo postojali kao narodni prijatelj Žiče, ali ona nam znači. Hilandar je bogat. Šta on ima tamo u riznici? Ovo, koliko knjiga, galerija, ikona, pa to je, da ne pričam. A Žiča ne, Žiča je postradala i stradala i stradala i tako. I narod je u stvari od Žiče, to mesto gde je imalo malo kuća, jer njen položaj u odnosu na sve druge manastiri atipičan, pogledajte gde je, i na mapi, i bukvalno kad se dođe do Žiče, taj deo, samo su brda okolo i planine, nije negde skrajnuta Studenica je recimo i taj deo Njemanjički kraj gde su moji jel, Šumadinci pa se spušta dole čovjek i okolo naokolo uvek su negde tamo van, a ona nije i tako da to mestašće to se oce, ona se zvala Kruševica či Kruševica
I danas to niko ne pamti, samo negdje u arhivu ako nađete. Tako da ipak je Žiča krstila to naselje koje je poraslo tokom vremena, doseljavali se ljudi, jel, zidali kuće i tako, i kaže, gde živiš u Žiči? Ne živiš ti u Žiči, prijatelju, ti živiš u Kruševici, ali to čak i moji sugrađani, eto, redko, možda vi stariji znaju, oni su mene učili tome. Da se vratimo, Bojane, vašem stvaralaštvu, i evo još jednog citata Vukulu Kusovca, kaže, u stvari temelj vrednosti svekolikog ikonopisa Bojana Miljkovića predstavlja njegova nepatvorena ljubav prema stvoritelju i neutoljiva žeć da spozna istinu polazeći od toga da je istina u Gospodu. Zatim njegovo radoznalo teološko sozrcavanje puteva gospodnje kroz trudoljubivo iščitavanje starog i novog zaveta, kroz upoznavanje žitija svetih iskušenika, mučenika i stradalnika za veru i sve to uz, do isključivosti, nepomirljiv moralni stav. Iz takvog stava i činjenice da je on svim svojim bićem, nasljeđem, shvatanjima i uverenjima okrenut carstvu nebeskom, proistekli su svi njegovi svetonazori, što je najvažnije, bitni stvaralački motivi. Proistekla je u prvom redu njegova sloboda u odnosu na jedno usko shvaćeno i u praksi kruto sprovođeno poštovanje takozvanih kanona koji se moraju navodno u radu da pridržavaju pravoslovni ikonopisci i živopisci. Ja mislim da ovdje sad dolazimo do centralnog mesta, čini mi se, kada govorim. Mislim se da ću da se raspričam, ne znam da li ću to da valja zvon, ali tako nešto to zahteva. U tom i jeste moja originalnost, jer sam ja shvatio kroz priču sa mudrim glavama od mene. Nema tu sad neke velike filozofije. Sjećam se dobro, zamjerit će mi o vaše kolege, ali živim u takvim vremenima, pa biti novinar danas u Srbiji je vrlo problematično, kaže, ja sam novinar, neće biti da si ti prijatelj ili prijateljice novinarka, to je drugačije malo. Tako da sam imao priliku, a toliko sam toga i pročitao, više i ne znam i gde je ta emisija bila, ali sa RTS-a znam. A ima toga. Mladić slika i sad, vjerojatno je preko debele veze i dospio tu, ja sad ne znam. Naočar je tako i priča i objašnjava kako on tradicionalista i kako radi bukvalno tim bojama. Tako da ja gledam, znači, u startu je to stramputica. Zašto? Stari Vizantinci su pomrli. Sveti Luka je radio, on je po vokaciji, jel, zanatlija. To stoji. Sad, to što drugo u pravoslavlju pa kažu sve ikone koje, pogotovo Grci, kažu, ovo manastir, ovo je naslikao Sveti Luka, iako to nije taj period. Kako god, da skratim koliko mogu. Vizantinci su u stvari koristili sve što je tehnološki u slikarstvu bilo savremeno u njihovo doba, da se razumemo. I ja, budući još uvek zdrave pameti, nisam mogao da nađem ni jedan jedini razlog zašto bi se ja libio toga. Pa znate šta, ljudi, pa da oni imaju danas ovo što mi imamo. Mislite da ne bi koristili? Zašto? To je pogubno. To vezuje ruke čoveku. Kaže, moraš koristiti šta i te pigmente. Oni su radili u to vreme. Neke boje nisu pronađene. Pa setimo se tek kada dolazi uljeno slikarstvo. Šta su radili posle sa renesansom i tako dalje. Danas imate i akrilne boje. Što se libite? Ikona može da bude na papiru, ako to ima nekog smisla, može da se uradi gvašem, pastelom, akvarelom. Ako je lik svetoga, ako izađe iz tebe, ako je to to, kakve veze ima pristup sa čime ćeš da radiš i koristit ću samo te i te boje. Shvatate, to je besmisleno. Ali kopisti brane svoj stav time što kažu da ne izlaze izvan kanona, da oni poštuju apsolutno kanone. To su neznalice. Sad sam već, evo malo sam, ja bih volio stvarno, a pogotovo i te njihove učene profesore ili već te gorde, koji tako dođu i znaju sve, a kad treba da se iskaže taj kreativni impuls, njega nema. To ne može da zameni ništa, ili ti Bog da to ili ne. I tako su znali strogo isto da postupe prema Stamatisu Klirisu, kome je uzgred naš patrijar blagoslovio monografiju.
i ja sam imao prilike da ga upoznam lično i tako. I veliki je uticaj izvršio na mene, ali ne u likovnom jeziku, nego u toj slobodi. Pa ljudi, mislim, to opravdanje, ne znam, pogubit ću se malo sada, pogubit ću se to što kažu. Ne. Pa dobro, to sad ostavimo drugima, neka procenjuju da li oni s time štite svoju netalentovanost i to što nemaju hrabrost da predstave ono što je karakteristika savremenog vremena. Ja bih pitao, gde ste našli tu knjigu koja se zove Kanon crkvenog slikarstva? Kao odjedan put su se svi Bizantinci skupili i rekli, ajmo, mi smo sada majstori, radit ćemo od sada i za navek tako. Stvar je u teoriji forme. Pa evo vam, u moj kraj, koliko ima kilometara od Kraljeva do Studenice? Ne znam, kolima, malo je nezgodan put, ali tako. To nije smetalo našim Nemanjićima. Imate Bogorodičnu crkvu, tu su Nemanjići, tu je Sveta Anastasija, Stefan Prvovenčani, kivot Svetog Stefana Nemanje, Svetog Simeona. A nema 10 koraka, čitav vek deli, kao kocka šećera, prelepa Milutinova, svetog cara, svetog kralja Milutina, zadužbina, posvećena, logično, pošto je Bogorodičina, jel, svetom Joakimu Janu. E, s obzirom da su Turci bili takvi entuzijasti, pa se to rušilo kroz vremena, nije bitno. Nekako je preživjelo da svedoči upravo tim neznalicama. Dok su freske u Bogorodičinoj crkvi monumentalne, ogromne figure i vrlo statične, jedan majstor, dotle u toj maloj Milutinovoj zadužbini je pravi vihor i u koloritu i u pokretu i deluju tako monumentalno, jako su male. Pa ja lepši onaj medaljon sa likom Svetog Spiridona Čudotvorca nisam video nego tu. A slikalo se, ljudi, ja ne umišljam to. Jeste, ima oštećenja, ali je sasvim dobro očuvan. Jedan vihor u paleti. Da se razumemo. I to nije njima smetalo u to vreme. A danas prave pitanje na osnovu toga što je to provereno kroz vreme i sad daju sebi za pravo da budu sudije. To, znate, to nema nikakvog smisla ni utemeljenja. I znate, onaj koji bude napisao takvu knjigu, to će biti vrlo pretenciozan čovjek i taj će sahraniti, ovaj svaku dalju mogućnost da se čovjek razmakne i da nešto svoje. Znate, ko je bio tako pretenciozan? Traktat o slikarstvu, Leonardo. Danas, pitajte bilo koga umetnika, da li je čitao, ako je čitao, šta će da nam kaže? Smešno, za ono vreme je to. I on daje sebi za pravo da, znate, pejzaž mora tako da se, čekaj malo. Bio je pun sebe dosta. A i takav je retik kakav je bio, dobro. Dobar je bio majstor, ali malo je čudnih shvatanja. Šta ćemo sad? Ali je vrlo pretenciozno. Ne bih ja to radio tako. Oni kažu kanoni, ja ne znam ni kanon. Odakle im to sad? To, negde su čuli, protumačili tako i ustalilo se to pravilo. Znate šta je kanonski obrazac? Koliko su oni bili široki, Vizantinci? Ajde sam malo da počnemo tu priču kad smo izdošli do toga. Oni su bili mnogo širih pogleda nego mi danas. Verujte mi. Zamislite preteču svega što se kasnije desilo na prelazu dva veka, iz 19. u 20. u slikarstvu Evrope, pogotovo u Parizu. Imate to u fresci. Kaže, koji kanon? S tim što Vizantinac uopšte nije išao s tom idejom da da nešto novo, nego je hteo, šta je stvari pravo. Nema senke. Sve je okupano svetlošću. I ta obrnuta perspektiva koja ide ka Bogu, to jest ide ka onom koji posmatra. Deluje to malo paradoksalno, kako ja kad stanem ispred freske ili pak ikone, da sam okrenuo Bogu leđa. Ne, nego je to u stvari carstvo Božije u nama, pa našao je neki obrazac i hoće da prikaže onaj svet koji nije kao ovaj ovde. Ono što ne može da se opipa. I šta sad, imamo tu takvu situaciju da, recimo, nema senke, nema sve su vazdušaste izdužene figure, ikona, ikonografski prikaz, on ne podlaže ni jednom fizičkom zakonu. Tako da je renesansa velika podmetačina. Ona je u stvari, okrećemo se čoveku. Ne, nego čoveka okrećemo dalje od Boga. Znate,
šta je drugo kubizam nego samo nešto što je ponovljeno, ona brda, sve ono što ide ka čoveku, hoću da pogledam šta je iza, pa one figure koje idu malo, jel, izveštačene, izvitoperene, iako se radi o svetima, nego su, eto, kreću u jednu tačku, idu ka posmatraču. Pa gledajte, šta je abstraktno, šta je nadrealno? Kaže anđeo, dobro, ni muško, ni žensko ima krila, postoji, ne vidimo ga. U suštini, to je jedna ljudska figura koja ima krila, leti. A kamo li čudesa iz Novog ili Starog Zaveta? Pa zar to nije... Pa čekajte, ljudi. Pa, začetnik pointilizma je Bizantinec. Pa imamo dokaze za to. Pa nemojte, šta je starija kokoška ili jaja, kaže renesansa. Pa gde je Fidija? Pa Michelangelo je morao da se ugleda na nešto što je bilo pre njega. Evo se u Pompeji, tamo pogledajte iskopine. Bizantinac je bio dovoljno mudar i pametan i rekao je, dobro, sad smo se krstili, prihvatili smo ovu veru, ispovedamo raspetoga, nema problema i mi ćemo svoje svete od ovih kamenčića, od ovih ukrasa na podu, nećemo više glavu meduze ili već ta mitska bića. I u jednom trenutku, mic po mic, zanat kako je sazrevo i eto nam sad Agija Sofije, onako prelepe, nažalost, vratili su je opet da bude džamija, to je iz političkih razloga, o tome nećemo danas da pričamo, ali Bizantinac je i to uradio. Knjiga Agape Antologija 6 sadrži 12 razgovora o najznačajnijim rediteljima u istoriji filma. Bergman, Fellini, Tarkovski, Chaplin, Buñuel, Riefenstahl, Petrović, Zvjagincev. Tu su i intervjui s najvećim rediteljima današnjice, Mihalkovim i Sokurovim, kao i prava poslastica za čitaoce, razgovor Vladete Jerotića i Emira Kusturice na temu stvaralaštva. Agape 6. Antologija filmske umetnosti. www.agape.rs. Knjiga Ja Nikola Tesla, autora Aleksandre Ninković-Tašić i Milorada Durutovića, sadrži autobiografske zapise, brojne anegdote, naučnikovu prepisku, kao i prvi put na srpskom jeziku objavljenu Teslinu knjigu o srpstvu i Jovanu Jovanoviću Zmaju. Teslini roditelji, školski drugovi, prijatelji u Americi pišu o našem geniju. Dug vraćamo, a istina nas vodi do drugačijeg portreta Nikole Tesle. Ja Nikola Tesla. www.agape.rs. Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladete Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs. Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2, dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs. Jedna posebna dragocenost, čini mi se da vi u vašim ikonama, osim što imate motive iz Evanđelja i svetotačke literature, da ste opisivali i događaje kojima smo mi bili savremenici. Mnogo lepše Nikola Kusovac rekao, kaže, u tom pogledu upečatljiviji od svake reči i svakog opisa, jer Milkovićevom ikonopisu nije potrebna bilo kakva verbalna protetika. Govore svojim nadumnim jezikom, u prvom redu strukturom naglašenog crteža koji definiše formu, ali koji istovremeno poriče svaku telesnost njegove ikone sa predstavama, na primjer, neopalime kupine ili javljanja Hrista Mojsiju na gori, zatim pada Jerihona.
svakojako čudesnog gostoljublja Avramovog ili Svete Trojice, koloristički drskog ruganja Hristu i tako redom, do one što prikazuje Hrista strašnog sudiju kome s desna pristupaju pravednici, a s leva stoje grešnici među kojima prepoznajemo likove beslovesnih silnika poput Lenjina i Čerčila, a mogao bi se taj red nastaviti sve do Clintona i Busha. Tako se Bojan Miljković potvrđuje između ostalo kao savremeni i po svemu aktuelni srpski ikonopisac. Kakva je percepcija publike, to da vas pitam, to jer su oni iznenađeni, jer su zbunjeni, jer možda kritikuju, jer smatraju da vi činite nešto... Nema sredine. Jel nema? Ili su oduševljeni, ili su prozilotski orijentisani. opet kažem iz neznanja, misleći da, eto, branimo pravoslavlje. Neku čistotu, da. U stvari to nije tako. Evo, malo pre sam pomenuo, Vizantinac je bio širokih shvatanja, tako i ja. Ako je on mogao da svedoči istinu onoga doba, pa zar nisu ti belosvetski zlikovci isto grešnici, pa ajde da ih ovekovečimo na jedan drugačiji način, da hoću da kažem da je aktuelno od uvek bilo pravoslavlje, jel? Hristos je isti danas i bio i bit će. Uostalom, Aleksandar, imali ste veće glave od mene ovde, toliko mudre ljude. Šta, da, samo Jerucić da je pa... Šta bih ja mogao da kažem na tu temu? Dobro, ali... To bi bilo suviše od mene, ja sam mali da bi filozofirao o tome. Ali ja polazim od takvih ljudi. Meni su oni parametar. I moji, nada sve omiljeni, koga sam toliko slikao, Sveti Vladika Nikolaj. Znači, to je, znate, to su ljudi široki dijapazona. To, po tome se meri veličina čoveka. Lako je kritikovati. Ali najgore je u svemu tome što ne kritikuje onaj koji treba. Nego mali i prost čovjek i uzak koji, eto, uspinje se da se dokaže nekako i... Pa nemojte. Inače, tako nešto ne bi moglo da se desi, čini mi se, a da nije bilo ovog vanrednog stanja od 46. Nova. Pa sada je teško uhvatiti taj priključak koji se desio. Da. Desilo se oslobađanje od Turaka, trebalo nešto obnavljati i onda... Budući da smo naučeni da je sve tako, jedan put mislimo da znamo sve samo na osnovu onoga što je štampano i viđeno. Pa znate što je najgluđa stvar u svemu tome? U prodaji si suvenira, recimo, Beli Anđel. Kaže što volim, koliko sam puta to čuo, dragi Aleksandre, i ja se uvek naježim. Pa ljudi, Beli Anđel kao Beli Anđel ne znači ništa. Ja mogu ti naslikam prijatelju Anđela Čuvara, to bi možda imalo nekog smisla, hoćeš Arhangela Gavrila, bilo koga. Ali ta freska u stvari je mironosica na grobu Hristovom. I neko je bio pametan iz Mileševe da to stavi sad na, eto, one plastificirane ikonice ili na priveske od ključeva i eto, i to su ljudi sad napravili od toga. Pa ljudi, to istekli ste suštinu. Gde su mironosice? Zato što je taj detalj te freske jako lep. Mm. Ali ta freska nije Beli Anđeo. Šta znači Beli Anđeo? Sam po sebi, jel? Da. To je paradoks. A ljudi to tako prihvataju i prolaze preko toga. Nije to baš tako. Ne mogu sa time da se složi. Pa zar nije? Na vašim ikonama često se nalazio i jedan od najznačajnijih naših duhovnih autoriteta, Patrijarh Pavle. Jeste. I njega ste predstavljali na razne načine, takođe veoma autentično i originalno, gde je u autobusu na poslednjem sedištu, jel tako, gde će poslednji biti prvi, koristi se jedan citat iz takođe Evanđelja ili kako popravlja obuću, ali po originalnosti čini mi se da se ističe jedna ovako savremena predstava i Patrijarha Pavla i našeg života u ovoj modernoj civilizaciji, dakle jedna velika raskrsnica gde se nalazi i jedan poslovni čovek i drugi pak juri na biciklu u suprotnom pravcu u odnosu na Patrijarha Pavla. Pa to smo svi mi, samo neku djurimo. Ja prvi, pa ne znam, stalno zaboravljamo na ono što je najbitnije, čistota duše, ali to veliki sam ja grešnik, sad šta ćemo? Ali to ne znači da ne možemo da slavimo Boga za neke druge generacije. Jer ovo su stvarno zla vremena. Ljudi su malo izvitoperenih shvatanja i gledanja, malo više. Daj onda malo, daj mu boje, daj mu nadu, neka ostane kao zabeleško u vremenu. A ja sam vođen nekim drugim pravilom
kod nas u Kraljevu, tamo gde je živeo vladika Nikolaj, da je bio vladičanski dvor, to je posle rata bio muzej, sada smo to, eto, preuredili i tu je duhovni centar. Mi smo od počivšeg vladike Stefana Boce dobili blagoslov da pravimo tu liturgije. Pre nego što je uopšte uveden u kalendar svetih, sveti vladika Nikolaj. Je li tako? I da. Zašto bi sad, a to je bio običaj kod starih Bizantinaca, pa setimo se svetog Simeona Novog Bogoslova, on je svog duhovnog oca, pa trpio je progon. Neću, on je za mene svet. Pa da, i patrijarha Pavla sam vidio. Što bi tako ja čekao? Da. Ako on nije svet, po čemu? Pa on je za života to pokazivao. Pa zar nije? I što ga ja ne bih slikao sad? Naravno. Evo, još jedna ikona, pomenuli ste Aleksandru Ninković-Tašić. Nju ste takođe na jedan tako lucidan način predstavili, pak u jednom šahovskom polju, gde su to zapravo razni prozorčići, odakle anđeli i nebeske sile šalju razne božanske poruke, a Aleksandra u jednom ćošku to vredno skuplje i onda deli. Jeste, se ufutili i skuplje, pa da. Pa nije to bila namera, nego imao sam neki šak stari od pokojnog oca i rekao, pa ovo me asocira, znam šta ću. I onda sam samo ta polja premazao bojom i to su neka polja koje više nisu to. Tabla je samo poslužila kao izvor inspiracije da bi se, istorija to tako i tumačim, da je po Božjem promislu ona mogla da dobije te podatke u ovom nenormalnom vremenu i da napravi ono što je napravila. Tako da, nije do mene. Eto, opet se vraćamo na početak intervjua, ne znamo dakle mi te ideje, ali tu su nekako, tu su. Da kažemo nešto o vašem koloritu koji koristite. Čini mi se da je ponovo lucidno to Nikola Kusovac primetio, kaže, još više iznenađuje sloboda koje on koloristički rešava pozadine svojih ikona, koje su na izgled neutralne, dok istovremeno koristeći se ležeovskim principom kontrasta naglašavaju značaj predstavljenih svetitelja ili prikazanih scena. Prvo, jel možete nam objasniti šta znači ležeovski princip kontrasta? Pa, prvo, da razjasnimo jednu stvar, on je čovjek koji je nepotkupljiv, pre svega. Tako da, i mnogo dugujem tom čovjeku. Deluje kao bajkovito, ali ja sam njega, podsjetite me posle šta je bilo pitanje, ali moram ovo da kažem njemu, jer on to nikad za sebe ne priča, to ljudi, evo, neka saznaju ovako. Desilo se to, isprimao sam priznanja, nagrade, pohvale, sve, ali uvek ima ljudi ovakvih i onakvih, upravo umnih i ovih što misle da su, evo, pročitali sve i posisali sve znanje sveta, Bože me prosti i tako. I rekao, ajde da pritam onog koji je još uvijek među živima, ta stara garda, po znacima navoda. I odnu lepo do muzeja, tako oni moraju da imaju kontakte sa svima i tražim telefon. Šta će ti, treba mi? Pa evo ti. Ne sam se nikoga sam pitao. I ja njega okrenem bukvalno kao u američkom filmu, ne znam s čim da uporedim. Takva i takva stvar, dajte mi adresu da ja vama pošaljem, to može. I tako smo se mi upoznali pre toliko godina, i od tada on prati moj rad. Pritom, svaku izložbu, sve, gde god je otvorio, šta god je uradio, nije tražio ništa za sebe. Zato je nepotkupljiv. Jer samo je vidio moj rad. I ispisao je to što je ispisao i uvek stoji za toga. Ali to je neverovatno. Da. Može i tako. Može i to da se desi u životu. I kaže, pa kako si to izvrao? Pa šta kako? Tako da, kontroverzan je, neki ga ne voli, a neki ga, zato što bez lake na jeziku, da se razumemo, se lako zameri nekim ljudima, pogotovo i ono vreme Miloševića, lično mi je pričao, stojim iza toga, ja sam Srbin i to je, za mene ta politika vaša ne važi, čuvamo kulturno nasleđe, tako da je sjajan čika Nikola, Sjajan i pronicljiv, ima veliko znanje i prepoznao je da koristite taj ležeovski kontrast. Jeste, to sam htio da se vratim, zato što ja mu to nisam ništa sugerisao, jer čak ono, i on kaže, jednom trenutku kaže, čekaj, rekao ja to da vidim, ode kući, prelista, normalno,
čoveka, on mora da ima toliko knjige, dakle njemu to rešenje da neka boja iskoči iz te palete koja nije deo. Ja namerno u nekim radovima stvarno to volim da akcentujem. Bacim tu neku žestoku zelenu ili tako negde, gde joj nije mesto, pa preseče. I kaže, on koristi ležeovski, to je slikar Fernan Leže, koji u stvari meni uopšte nije, ja poznajem dobro istoriju slikarstva, pogotovo našeg slikarstva, i mislim da nismo uopšte rđavi. Samo što je ta Evropa možda malo bila nepravedna prema ovim prostorima, malo više, znači ne, zaista imam ovde... Koga biste istakli? A koga ne bih? Ko nije zaslužio takve visine? Ja kažem, najdražim je Nedeljko Bogosdenović. A gde je Milo Milunović? A gde su ostali? Evo, imamo i moderne, oni su se malo te nedojuče sa nama družili, sad više nisu među živima. Ali bojim se preskočit ću nekoga. Milan Tucović. To su kalibri, pa zašto bi se Evropa stidela bilo kog rada, samo zato što su, eto, puste srbende, jel? Nemamo se lagati. Pa Nadežda Petrović. Počet ću da skačem iz jedne epohe u drugu. Eto, on je nešto skromno ostavio, ovaj Milan Milovanović. Imamo trojicu Milovanovića, ali taj Milan, to je rodom iz Kruševca, on je izgubio sluh. On je bio zet Vojvode Mišića, ima tamo, čitao sam monografiju. Pa je nešto se povukao u sebe kad je prelazio Albaniju posle tog hendikepa, ali sjajan slikar. To sad mi je on pao na pamet. Pa imate Kostu Milićevića, aman, pa to je plejada. Pa da. I zašto ja da ne volim i svoje slikarstvo? Lubarda, Konjović. Pa da, oni su se tamo školovali, ali to... Šumanović. A Šumanović je tek, jo, rano neprebolna, to je. Ali evo kako on komentariše još, kaže, i kao što se Miljković ne ustručava da na jarko crvenoj pozadini predstavi Svetog Savu Srpskog, kako sa monahinjama moli za pokoj duša nevinih žrtava palih u Kraljevu, zlosretnog oktobra 1941. On smelo prikazuje Svetog Nikolaja Žičkog pored Svetog mučenika ruskog cara Nikolaja na podlozi zlatnog dvoglavog orla u suštinski natpis: zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvek i doveka. Da, to je čisti entuzijazam kako je to nastalo, to je trebalo da se napravi, ona nije ovde, ona je poklonjena Mariji Meljkovoj. Nažalost, niko se od gradskih otaca da nije dobro setio da pohvali tu ženu, ona je Ruskinja, a ona je sa još jednom ženom većinu dela kao entuzijasta prevela od Svetog Vladike Nikolaja. I mi u Kraljevu imamo slovensko društvo, entuzijasti, preko mog prijatelja koji zna ruski, povezali smo se, tako upoznali, Moskva, Kraljevo, nikakav problem. Zašto je nisu dali bare neku pohvalu, budi počasni građanin grada Kraljeva? Rusi su svojevremeno izrazili želju da imaju i tu neki ruski dom. Eto, pošto Beograd je ovde, a dole je srce Šumadije, to je, tu sam rođen. Kraljevo, na mapi jednostavno, tu je Žiče sve. Tako da ne znam ko je onda bio u našoj skupštini, ali jednostavno to je bilo... A ne, imamo mi neki lokal da poklonimo Rusima. Oni samo su to tražili. Daćemo mi knjige i sve, dešavanja će biti i tako. Ali evo, dobro kad ste... Sad pričam, govorim istinu, možda će nekom da se zamerim, ali sve su to greškice, Aleksandre, greškice, a nije dobro. Ajmo da istaknemo... Da zrno po zrno pogača, sve je to sitničica. Ajmo da istaknemo lepe priče. Pomenuli smo da... jednu od vaših ikona poseduje proslavljeni ruski reditelj Nikita Mihalkov. Kako je do toga došlo? Srpski inat. Upravo je taj moj prijatelj imao i razloga da ide za Moskvu. Jedva sirotinski skrpili smo se nekako. On je nešto i nogu bio povredio, pa je onako, mogu da zamislim kako je izgledao kad je stao pred njega s onim štakama. Ali ništa, ušu i ovijenu i sve. Uradili smo tu ikonu, sorry, ja sam ju uradio čisto za svoju dušu, eto tako. Slikao sam Svetog ruskog cara Nikolaja Romanova, Nikolaj II. Romanov, kako spašava našu vojsku. 16. godine, baš je negdje bio Vaskrs tad, jer je malo poznato da naši nisu ostavili kosti u Albaniji u tom smislu, nego najviše žrtava je bilo upravo na obali mora, jer su oni od iznemoglosti. Oni su od iznemoglosti, zamislite čoveka od 18 godina regrutovanog koji više ne može da ide, pa pada preko nečkalja, preko nadblata i tu umire. Ne od metka, ne od tifusa, sve je prešao.
od gladi, ne može više da nosi ništa, ni oružje, ni sebe, ni svog prijatelja. I onda se ja tako napravio motiv, jer on stvarno napisao to pismo, ili šaljite brodovi, ili mi sklapamo separatni mir sa Turskom i vidite šta ćete. E, te političke gradije su već druga priča, nećemo o njima, ali to se zaista desilo, on je stvarno bio pravdoljubiv. Da. I stvarno je tako i odgajan. I onda se njega nastiko kako vadi i čupa naše vojnike, ogromna figura, stoji na moru, crveni plašt, jer je mučenik, u uniformi naravno. I onda, ondašnji đakon sada prota, Radoš, Radoš Mladenović, kaže, na šta je mogli s ovim? Šta si planirao? Ništa, kaže, na šta je mogli, šta? Pa je šaljamo Mihalku. Kao da, a on je znao da ja inače volim njegovo stvaralaštvo, a nikoga nije tero, niti bio po ušima da toliko voli i brani srpski narod, a koliko je bio ovdje kod vas gost, koliko puta u Beogradu, jel? Tako da on dođe kao ambasador dobre volje. I sad sve ono posle što se desilo, posle toga, znate kako ide ono, nagrade, ordenja, tako priznanja. Tako da smo mi, zahvaljujući vladiki Hrizostomu, blaženo počešom, dobili blagoslov od njega i napisao sam to pozadi sa blagoslovom. I jednu lepu rečenicu, ne znam samo iz koje knjige to slagaću sada, da li su molitve na jezeru ili je nešto drugo od vladike Nikolaja. I tako smo mi to poslali Mihalkovu, da se zna da su Srbi, eto, setili se pre vlasti, da kažu hvala jednom takvom čovjeku. Tako da je on otišao tamo, uveli smo sastanak, našli smo broj telefona Udruženja umjetnika u Moskvi preko pa baš ruskog doma ovdje u Beogradu. Dali su nam Rusi i on je ugovorio sastanak sa njim i svečano mu je uručena ta ikona. Divno. Evo tako, za kraj da kažemo Bojane, da su vaše ilustracije ukrasile i dve divne knjige, koje su i nagrađene, na primjer knjiga Miloje Radovića, Mala priča o velikoj žiči, koja je objavila Žiča i knjižara Prozor. Jest. Iz Kraljeva, je li tako? Jest. Je proglašena za najlepšu dečiju knjigu u prošloj godini. Jest. U prošloj godini. Dobila je nagradu Momčilo Tešić. I ona je uručena Miloju Radoviću u Požegi. Tako da... A isto jedno čudo od lepote se nalazi u mojim rukama, zove se Biblija Stari Zavet u pričama za decu, također izdavaštvo manastira Žiča. Onaj stari, prekinut ću sada, nije lepo, onaj stari poduhvat, ali je zanimljivo to što smo dugo radili na njoj. Uh-huh. Ja i sestra Ksenija. I ona je za baš malo decu koje ne znaju da čitaju. I vrlo je simpatična. Ali sestice Žičke nikada se... Monaška duša. Da. One su kao vrapci, i tako doživljam, sjajne su. One nemaju potrebu za nekim advertisingom ili bilo čime. I one tako puste to, tako da ćete prenaći nešto što je pisano u ovoj knjizi putem interneta, osvrta i tako, nego što ćete naći u Starom Zavetu za decu. Jer su one takve su. A jeste, pa, dobro. Smo se potrudili oko tih ilustracija da... Vidite, valjda se sličnom raduje. Pa, ono što nekako najbolje predstavlja vas je upravo ta neka poučenost, skromnost i mogu reći nesposobnost da predstavite vaša dela na taj neki marketinški način. Da, ja sad njih nešto kritikujem, a jesam. A to kažem. Jesam malo po tom pitanju. Pošto sam često pročitao misli ovde Nikole Kusovca, evo mislim da bi ovo bilo fantastično za kraj. Ukratko, iz svega što i kako ikonopiše, više je nego jasno da Bojan Miljković nije srebroljubac i farisej u hramu Božijem, onaj koji radi poručbine po nalogu i diktatu tržišta. To je tačno, dakle, prvo, ne radite po poručbinama, kaže, nacrtaj mi to što kažete Belog anđela ili Trojeručicu i tako dalje, a drugo, mislim da je važno reći da nemate dve iste ikone. Nisam ja, Rubensovski tip, znao, on je imao mašineriju da iskopiram samog sebe, to ne bi mogao da podnesem. Možda naprotiv, on se svakim svojim delom, ikonom, crtežom, skicom i studijom pokazuje i dokazuje kao stvaralac koji svoju dušu u svoj posao unosi, a nema niti može da bude pravog ikonopisca ako njegove rukotvorine nisu plod najvećeg duhovnog bogatstva ostvarenog putem monaškog odricanja od ovozemaljskih izazova, prolaznih i površnih blagodeti. U meni ostaje samo da vam se zahvalim na tome što ste, eto, takva ličnost, čista dušica, što kaže Dostojevski, a, i što nam
tako često iznosite... To ide na gordost, koliki sam grešnik, to znam samo ja, ali dobro, red je da se kaže, ali... Dobro, ne, nije red, to tako se misli, a najviše vam hvala na svoj ovoj lepoti koju nam iznosite na svetlo dana i koja nama hrani dušu. Meni je ovako uvek prijatno kad sam sa pravim ljudima u društvu, tako da... Hvala još jednom na gostovanju Serija Blaga. Znate šta hoću da kažem, tako da sad se malo više tu... To je lepo rekao Radoš, za kraj moram da ukradem malo vremena, dva bitna organa. Kaže, mozak i srce, ali ne kao u američkom filmu što oni znaju tako non stop, ili olako kažu ljubav, bla, bla, bla. Pa kaže, šta, čemu služi? Kaže, srce služi da pamti, a mozak da zaboravlja. E, to je pravoslovno. To je pravoslovno. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.